Sve su ovo samo neke od mnogo različitih vrsta kontraceptivnih metoda za žene. A dokle se stiglo sa muškom kontracepcijom? Šta se nudi muškarcu? U ovom trenutku samo kondom i vazektomija. Zbog čega nema muške pilule? Neki naučnici tvrde da ih je teže razviti nego ženske, ali tu su naravno i društveni i ekonomski razlozi. Reproduktivna nauka uglavnom je usmerena na žene, a promene raspoloženja i smanjenje seksualne želje, koja može biti jedna od nuspojava pilula, predstavlja atak na muževnost. Dok se o muškoj piluli polemiše, na scenu stupa kadica za testise. Ovaj reverzibilni uređaj bez hormona zasnovan je na vodi i ultrazvuku, čiji talasi privremeno zaustavljaju pokretljivost spermatozoida, tako da ne mogu da oplode jaje. Efekti testis džakuzija traju najviše 6 meseci, pa procedura neće trajno sprečiti muškarce da postanu očevi. Uređaj se još razvija i neophodna su dodatna klinička istraživanja. Dok se ona ne približe kraju, ostaje pitanje da li su muškarci spremni za kupanje. Da ih prebegla iz Hrvatske ovde. Zašto je pitanje muške kontracepcije jedna tema o kojima se retko priča, a vrlo malo zna? Da li je odgovor na terenu medicine ili društvenih shvatanja? Oba ta aspekta pričam sa mojom gošćom, doktorkom Emilijom Buković. Ona je ginekolog. Ja sam doktor opšte prakse. Hvala vam na pozivu. Doktor medicine, izvinite. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam puno. Da krenemo da razmišljamo o ovom pitanju. Pa evo ovako, ja bih prvo da podelim sa vama. Mi imamo jedan portal koji se zove Tabu dnevnik i mi tu odgovaramo na pitanja mladih o polnim bolestima i seksualnim odnosima. I prvo, kada smo to počeli, celu tu priču, to je jedan Instagram profil, imamo sajt gde mogu da nas pitaju sve što njih zanima mlade na tu temu. Mi smo mislili da tu neće biti puno nekog, da kažem, interesovanja. Međutim, za godinu dana mi smo razmenili 10.000 poruka. Dobro. Tako da od tih 10.000 poruka jedan veliki procenat se baš tiče kontracepcije. Prvo, taj pojam muške kontracepcije onako malo čudnovat. A šta je, hoćete da nam objasnite? Šta je muška? Pa da, ne bi znala da vam kažem. Ne znate. Tako je. Sada se muška kontracepcija, za koju ja znam iz nauke sada trenutno šta se dešava, rade na kontraceptivnoj muškoj piluli. Ali ona niti je na tržištu, niti je prošla sve faze kliničkog istraživanja, niti je upotrebi. Kondom se ne smatra muškom kontracepcijom. Tako je. I imamo hiruški metod, je li tako? Tako je, podvezivanja jeste, koje je dosta kod nas onako, da kažem, nije baš popularan koliko u inostranstvu. Tako da kod nas je tako malo čuda situacija da mi kondom nekako svrstavamo u mušku kontracepciju, u stvari to je samo opšta kontracepcija koja treba da se koristi, jeste da ide na muški polni organ, ali i muškarci i žene su podjednako odgovorni za očuvanje svog zdravlja. Pa da, ali suštinski, i kako smo i rekli u najavi, da li je to u stvari društvena tema? Ja mislim da jeste društvena tema zato što je nekako uvek odgovornost na ženi. Zato što smo mi te koje na kraju snosimo posledice odnosa koji nije bio zaštićen, je li tako? Da, ono što moram da kažem jeste, smo mi nažalost, iako se dosta smanjio broj u posljednjih 10 godina, mi smo zapravo i dalje u Evropi na vrlo visokom mestu po broju adolescentskih trudnoća. To je visoko rizično, prvo i kada se radi o nekoj kiretaži ispod 15-18 godine, jako je problematično. I da kažemo, mi smo u stvari, ta je tema naša kad je već posljedica tu. Pre posljedice podrazumeva se nekako da devojka, barem iz onog našeg iskustva koje imamo, neće imati kondom, da se to ne shvati pogrešno. I onda vrlo često nas... Tako je, da ne bude osuđena da je laka ili... Zašto da je ponela kojom prilikom. I to je onda, u tom domenu je muška tema i muškarci treba da ga nose. Onda kad se desi posljedica, onda kako ti se to desilo? I uglavnom pitaju devojke, pa šta se, kao da je ona samostalno to uradila, kako se tebi to dogodilo? I ono što smo također primetili jeste da muškarci često uopšte nisu uključeni u proces dalje, da kažem, rešavanja te situacije, odlučivanja šta će se dogoditi. Ukoliko dođe do neželjene trudnoće. Naravno da postoje i polne bolesti koje su isto, čini mi se, neka tema. Sad ne znam, vi verovatno vidite iz ovog vašeg sajta i šta vas sve pitaju, ali ne čini mi se ni da postoji dovoljna svest danas kod mladih i da je tu neophodna
da je taj kondom u stvari najveća zaštita od polnih bolesti, a onda imamo zaštite od neželjene trudnoće. Jeste. Taj koncept, mi smo pre celog ovog projekta, koji je potpuno neprofitan projekat, mi smo pre svega toga jednu anketu dali srednjoškolcima da vidimo mi da smo mi uopšte na pravom putu. Danas imate toliko sadržaja, interneta i svega, možda oni sve znaju. 700 njih je popunilo tu anketu i mi smo vidjeli da 15% njih misli da se SIDA prenosi ubodom komarca. Da su anti-baby pilule, znam, tako jeste. Da, anti-baby pilule uopšte ne shvataju koncept da to nema nikakve veze sa zaštitom od polnih bolesti, nego samo kao kontraceptivno sredstvo. I onda smo rekli, ok, ovo ima smisla raditi. Što se tiče svesti, ja tu moram da napomenem situaciju da su mi govorili i o onom novom uređaju koje se sada trenutno razvija u svetu, zove se KOSO, i on služi za to da jednim ultrazvučnim talasima sprečava začeće kod muškaraca. Muškaraci bukvalno spuštaju testise u tu kadicu, tako je mjeste. Dolaze do ultrazvučnih talasa i znači ne utiče na plodnost dugoročno, ali u određenom mjesečnom periodu smanjuje se pokretljivost i onemogućava se oplodnje. Pa to je taj vid muške kontracepcije za koju ste rekli na početku da niste... Da spada tu. Pa spada, ali tako? To su kadice za testice. Jeste, samo za testice, za muškarce. Kažem opet i dalje... A jel znate bilo šta o tom procesu? Kako? Bukvalno tako. Znači, bukvalno ultrazvučnim talasima koji dovode do smanjene pokretljivosti spermatozoida. Još uvijek se istražuje. Ali, kaže, to kad mi kažete kad se to dešava, to je malo pred odnos ili kako? I tako je. Znači, pred odnos odete, znam da je ovako zvuči... Usporite malo spermatozoide i onda krenete da imate odnos. Prvo korišćenje mora uz lekara da bude, da vam objasnio. Nakon toga imate odnos i na svakih 3 do 6 mjeseci ta procedura se revidira ponovo sa lekarom i treba, mislim, isto kao i za kontraceptivne pilule koje treba da revidirate. I to je u fazi testiranja i dalje. Jeste. S tim što je ta naučnica dobila i nagradu za to otkriće. Mi smo imali jedan post na tu temu, govorili smo o tome na nivou nauke i mi smo dobili u roku od 3-4 sata, što onako ekstremno suđujućih komentara da smo satanisti, da smo bolesnici, da pozive na linč, to smo naravno blokirali i te ljude nismo, onemogućili smo više kontakt sa njima, ali mi nismo znali što se desilo. Zato što je neko to podelio u grupi koja je pretežno muška. E, pa to mi recite, da. I u kojoj postoji onako postovi, videli smo na osnovu sadržaja te grupe da su to neki onako jako radikalni stavovi, ekstremistički, seksistički. Kada smo dalje, nismo bili sigurni šta se desilo, to je samo navala odjedan put krenula i neko je nas pozvao na tome, gledajte šta ovi bolesnici pišu i rade. A mi prenali na naučno istraživanje. To nas je jako začudilo. Da, to nas je jako začudilo, smo to shvatili prvo koliko smo mi, nažalost, još uvijek potpuno needukovani, koliko smo na neki način i dalje u tom razmišljanju ograničeni, ali nas je dosta i uplašilo. Jer su to sve mladi ljudi, pretežno svi su bili muškarci, koji su onako, uplašili nas je ta način razmišljanja, to je nešto što ide od kuće, to je nešto što ide od vaspitanja. Ako su oni, bilo nam jako onako začuđujuće, čekajte, niko od njih ne zna ništa o ženskoj kontracepciji, o pilulama. I šta tačno te pilule rade, je li tako? Tako je. Niko se od njih ne bavi time. Ne, od ovih 10.000 pitanja to nismo dobili. To nas niko nikad nije pitao, a ovde, na pomen toga da može... I šta rade potencijalno te pilule, na primjer, ženi? Željena, neželjena dejstva, trudnoće, koje ona vrlo uredno ispišu. To je sve vrlo poznato. Ne, niko se nikad nije zapitao, ali za ovo što je uopšte u razvoju, da treba testi se spustiti u vodu, e, za to smo dobili 300.000 negativnih komentara. Tako da je svest i dalje onako nije baš na zavidnom nivou. I dosta je važna tema, to moram da kažem, jer na kraju dana sva ta deca će da odu kod roditelja i to je za nas najveći problem. Zato što kad odu kod roditelja, roditelji imaju i dalje ovdje kod nas, znači s jedne strane seks je prisutan svuda, u spotovima, reklamama, apsolutno svuda oko nas. Ali u razgovoru u kući nije? Ne. Ne, tu apsolutno nije i to je dosta veliki problem, jer kad ih usmerite da pričaju sa roditeljima, oni će da se postide, roditelji će da se postide, da ih odbace, da im kaže da su još mali. Ili imamo strašne neke stvari da usmerimo devojčicu da ode da pita mamu, recimo za ginekološki pregled, maloletno lice mora ići sa roditeljem. Gde će njoj roditelju reći nisam te ja pravio, te neko drugi, pa tri tačke. I onda smo mi onaj pat onakoj poziciji kako sada da joj pomognemo,
kad roditelji neće... Tako je, zato što recimo vi imate i situaciju gde je devojkama koje stupaju u seksualne odnose, možda čak i kad bi htele da pitaju partnera da koristi kontracepciju, njih je to sramota. To nam je vrlo, vrlo često ovaj veliki problem. Em što ih je sramota, em što mi imamo sada spisak, već onako smo izvukli potencijalnih odgovora, pa onda imamo odmah odgovor na to, da je tesno, da je nelagodno, da smanjuje osjećaj zadovoljstva, da ne mogu se opuditi. Znači, to je onako, imamo sad već jednu bazu otprilike mogućih odgovora. Što nije tačno. Jeste, tako je. Tako da, ovaj, da je tesno, kondom može da se navuče na stopalo. Ako prevazilazi te dimenzije, to onda, onda je sve u redu. Svaka čast, da, onda je to medicinski fenomen. Ako ovaj, nije to što se tiče zadovoljstva, kako žena može da bude zadovoljna i opuštena ako nije sigurna. Ono što je jako manipulativno i dosta često jeste pitanje poverenja i svede se na to kako možeš da mi ne veruješ ako mi tražiš da nosiš kondom. Pa i zato što, izvinjavam se što vas prekidam, zato što je u Srbiji, čini mi se, i dalje najprisutniji metod zaštite je muškarac vodi računa o tome. Jel tako? Tako je, tako je. Čuvenog na vreme vađanja, što bi rekli oni. Da, tako je, tako je. Tako je, jeste. Međutim, ne mogu da vam objasnim koliko to u praksi zapravo nije efikasno i može da se zatrudni i od preakulata. To je vrlo dobro poznato, nego to se tamo nekom dešava. Verite, ne dešava se. To je vrlo ovako jedna, vrlo je prisutno i to u praksi. Da. I prekinula sam se kad ste rekli da je stvar poverenja, da se to manipulativno se svede na poverenje koje oni nemaju prema svom partneru ako traže to od njega. Jeste, tako je. Vrlo često, zašto mi ne veruješ, pa ja sam sa tobom, to je pitanje lične higijene i odnosa prema zdravlju, nije pitanje poverenja. Drugi veliki problem koji imamo jeste, i samo isto da naglasim, mi smo mislili da je ova naša stranica za tinejdžere, nama je 60% ciljne grupe od 25 do 35 godina. Mladi ljudi razmišljaju tako ako neko lepo izgleda da on sigurno nema seksualno prenosivu bolest i da nekako donosimo sud na osnovu fizičkog izgleda. Tako je, upravo tako i osim tog nedostatka, da kažem, razmišljanja i odgovornosti, mislim, meni je prvo jako simpatično što ste me pozvali, pričam o kontracepciji u 7. mjesecu trudnoće, tako da hvala vam na tome, ovo je jedno novo iskustvo za mene. Ovo nisam htjela da... Jedno novo iskustvo, želela sam da kažem da za ovaj čin se zaista treba odlučiti. I mislim da mladi tu, barem iz onog našeg iskustva, kako nam pišu pitanja, ne shvataju šta to znači. I da ako se desi i začeće, ako se desi ta trudnoća, što svi misle da se sigurno njima neće dogoditi, to je jedan veliki proces i psihološki i fizički za ženu, jer eto, Bog je dao ženi tu odgovornost da ona ipak može da nosi dete, to muškarac nikad neće znati kako je. Te odluke su jako velike i važne. I ja bih zaista pozvala mlade da promisle barem o tome i da kad se edukuju, da se edukuju na pravi način. Nismo mi slučajno odabrali Instagram, zato što su oni prosto tu. Mi smo shvatili, ako budemo organizovali neko predavanje, to nikog živog ne zanima. Koncept mora da se menja i seksualna edukacija trenutno ne postoji. Da vidimo gde je naša Danica. Za većinu muškaraca kondom je način kontracepcije koji mogu da prihvate, ali o vazektomiji ne žele ni da razgovaraju kao o mogućem rešenju. Komentari su da je neprihvatljiva i sama pomisao da im se muškost oduzima na taj način, privremeno ili trajno, mada mislim da i većina njih ne zna da to može da se vrati. Pitaćemo našu Danicu da li je stvarno strašna i rizična ta procedura. Danice? Manja, da li je strašna? Za mene nije, ali prva stvar, ja nisam muško, a i sa druge strane, ovde su mi rekli da se radi o jednom zahvatu koji nije mnogo komplikovan, ali više o vazektomiji reći će nam profesorka, doktorka Vinka Vukotić. Doktorka, da li možete da nam objasnite tačno o kakvoj se proceduri radi? Procedura je vrlo jednostavna. Znači, suština vazektomije je da se preseče semevod. Znači, semevod je kanal koji iz testisa, ovo je vrlo instruktivno ovde da se vidi. Znači, ovo su testisi, ovo je pasemeni koji se nastavlja semevodom. Semevod svaki muškarac može lako da napipe iznad testisa. On se nalazi u okviru semene vrpce, koju pored semevoda, koja je najprominentnija struktura, najčvršća, onako kao jedna
žica se pipa, se nalaze i krvni sudovi. Znači, vazektomija ima za cilj da se postigne odsustvo spermatozoida, odnosno koristi se u cilju kontracepcije kod muškaraca. Preseče se ovde, znači preseče, podveže. A da bi što bila sigurnija, kad se ti delovi preseku i odvoje, onda se unutra uvede, mislim, znači i elektrokauter. To je aparat koji treba da spali, da tako kažem, unutrašnjost. Preseče, podveže i spali iznutra. I tako sa obe strane. Intervencija je prosta, možda se radi u lokalnoj anesteziji ili u kombinaciji, mislim, intravenske analgosedacije, znači malo drema i lokalne anestezije. Znači, vrlo prosta i jednostavna intervencija koja se radi u cilju kontracepcije. Bila je vrlo popularna na zapadu, ne znam koliko je i dalje, puno pacijenata je to radilo u Engleskoj i u Americi. Kod nas realno nije zaživela. Dakle, niste imali mnogo ljudi koji traže ovaj zahvat. Da, poslednji put da sam vazektomiju radila pre 10 godina, mislim, tako da zaista nije popularna metoda i ja čak razumem zašto nije popularna. U studiju smo pomenuli da je to jedan proces koji može biti povratan, pa šta vi kažete, da li vazektomija može da bude revizibilna? Teoretski da. U praksi retko kada bude uspešna rekonstrukcija tog semevoda. Rekla sam, znači, preseče, podveže i spali iznutra. Znači, vi da biste postigli kontinuitet ponovo, morate da isečete taj deo koji je presečen i te delove koji su spaljeni, pa da ih spojite. To je čvrsta struktura i nije ona, kad je pipate pod rukom, nije ona tako tanka, ali unutrašnjost je veoma tanka. Otprilike uloživa maltene za vlat kose, tanka. I teško je to rekonstruisati tako da bi se uspostavila prohodnost. Rađeno je to svojevremeno, mislim, znači te intervencije, međutim sa uspehom koji nije bio preveliki. U Americi jedan kolega kaže da ima 50% uspešnosti, ali to je samo jedan. Većina uopšte ne radi više na rekonstrukciji iz razloga što je uspešnost loša, već ukoliko se muškarac odluči, recimo najčešće sa novom partnerkom, za trudnoću, onda se radi punkcija pasemenika, jer ovde ima spermatozoida, iglom se uđe, izvuku se spermatozoidi, sa tim se radi vantelesna oplodnja. Dakle, jedini način je vantelesna oplodnja, po vama. Tako je. Sad, reverzibilnost isto tako zavisi od toga posle koliko vremena od vazektomije se radi. Ako je prošlo 10 godina od vazektomije, mislim da je praktično neizvodljivo napraviti uspešnu rekonstrukciju. Besmisleno je. Zato što imate ožiljni proces koji se tu događa. Ukoliko posle godinu dana se to uradi, onda postoje neke šanse da će se eventualno uspostaviti neka prohodnost. Kome biste onda preporučili ovaj proces? Koji muškarac? A to je jako teško pitanje. Znači, šta je cilj, mislim, vazektomije? Da vi postignete kontracepciju. Jer postoje druge metode kontracepcije, postoje. Sada radi na ispitivanju, odnosno istraživanju mogućih tableta koje mogu da se koriste kod muškaraca za kontracepciju. Ništa još za sada nije zaživalo. Ali imate i jednostavnije metode kontracepcije. Pa kondom najobičniji, mislim, je efikasan. A kad ga skinete, vi možete pravite decu. Kad ga stavite, ne možete. A dobro, ali mogu da se dese neke nepredviđene situacije tokom odnosa. Koliki je procenat tih nepredviđenih situacija? A ovde, kad prekinete uspešno tu prohodnost, mislim, vi onda nemate mnogo izbora. Mislim, ono što ja sam radila ovde kod par pacijenata, pokušajte neke rekonstrukcije, i to su obično bili stranci koji su imali dvoje, troje dece u prethodnoj vezi, razveli su se posle 10, 15, 20 godina, imaju novu partnerku koja želi decu. I onda, šta ćemo sada? Pa kao, ajde, neki pokušaj rekonstrukcije koji listom nisu bili uspešni, ali mnogo je vremena prošlo od trenutka kad je učinjena vazektomija. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme i govorili za mi danas. Dakle, čuli smo svakako, ovaj zahvat se preporučuje uglavnom ljudima koji već imaju decu i koji su se već ostvarili kao roditelji. Svakako, ono što je važno da kažemo, kondom je za sada najbolji vid kontracepcije, ali i zaštite od mnogih polno prenosivih bolesti. Manja. Hvala, Danica, i tebi i tvojoj sagovornici. Da li u komentarima koje vi dobijate i pitanjima ima pitanja vezano za vazektomiju? Nikad.
Najiskrenije, imali smo posto o tome, govorili smo na tu temu, niko se nikad nije zainteresovao koja je procedura, niti kako se izvodi. Zašto? Prvo, dosta ljudi, ono što smo shvatili jeste da dosta njih uopšte nije upoznato da se to kod nas radi, nego kao da je to nešto zapadnjački, što su videli negde u filmu, bukvalno na tom nekom nivou, znači to nije tema ni razmišljanja. A drugo, iz velikog straha, jer oni kad čuju to podvezivanje i semevod, to, ja mislim, to je nešto, mislim, iskreno da vam budem, nama muškarci kad treba da odu bris da uzmu, znači da najobičniji bris, to je već priprema jedna psihološka ogromna, a ovo nikome nije tema. I da vidimo šta kaže jedan muškarac koji je prošao proceduru. Ja sam u 39. godini uradio vazektomiju u državnoj bolnici. U srećnom sam braku, imamo dvoje dece. I pošto više dece nismo planirali, ovo je za mene bio logičan potez. Kako žena i ja ne bismo imali stresne situacije pred svaku njenu menopauzu. Raspitivao sam se dugo i već sam hteo da odustanem, pošto sam svuda dolazio do informacija da se to ne radi u okviru državnog zdravstva. Privatno košta oko 1000 evra. Na kraju sam čuo da je dovoljno otići kod doktora opšte prakse i tražiti uput za urologa. Tamo im objasniš situaciju, imaš dete i nećeš više da žena ide na abortuse i oni odluče da li je zahtev razuman ili ne. Operacija je obavljena u totalnoj anesteziji. Uveče sam došao, ujutro sam operisan, posle podne odšetao kući. Ako ste stekli utisak iz ovog mog pisanja da je to boza, limunada, nemojte se zavaravati. Posle operacije morate mirovati najmanje 3 do 7 dana. Normalno treba meseci i više dana da prođe kako bi sve bilo po starom. Ali ja ipak nisam zažalio. Evo već 8 godina, seks bez granica. Da, evo redak slučaj muškarca koji je podelio svoje iskustvo sa nama. Sa medicine prelazimo na umetnost.